second. Zapadna tribina stadiona. Dobro, čuo sam. Preusmerit ćemo ga. Ajdemo prvo u Leonarda da Vincija 26. Srušio se, bio bez svesti, sada je svestan, imao šlog. I Gnjatović Momir 40 godina ima drugi red. Posle ćemo dalje. Ajdeš jedan adresu Leonarda da Vinci. Leonardo da Vincija 26. Dobro, nešto vidimo.